pošto je mnoštvo hodočasnika došlo za taj praznik, jer je bio jedan od 3 najveća praznika, tada je sveštenstvo dozvoljavalo da i susedna mala mesta mogu da budu pridodata i da se i tamo može praznovati Pasha. Gde će Isus praznovati Pashu? Kod koga? Nije imao svoju kuću. Treba da bude tu u blizini zatvorena prostorija. I očigledno da se Isus Hristos dogovorio sa jednim domaćinom da to bude kod njega. I kaže svojim učenicima, idite u grad. Srešćete čoveka koji nosi vodu u krčagu. Idite za njim i kažite domaćinu, kod tebe ću imati Pashu. I došli su. I ta prostorija je zaista velika. Bio sam u toj kući Jovana Marka, poput ove naše crkve. Ali u toj velikoj prostoriji samo je Isus bio sa svojim učenicima. Jovan Marko kao i njegovi domaći nisu želeli da prosto se nametnu da i oni budu. Isus sam sa učenicima. I onda izgovara interesantne reči, vrlo sam želeo da budem sa vama. Pa stalno su bili zajedno. Svakoga dana, ceo dan su bili zajedno. Noćivali su zajedno. Zašto Isus sada posebno naglašava, tako sam želeo sada, ovog trenutka da budem sa vama? Isus je gledao kako se kolje jagnje. On je prvi put došao u hram, Jerusalimski hram, kada je imao 12 godina. Bio je to običaj da dečaci tada prvi put sami prinesu žrtvu i tada je dobio naziv sin zakona. Ali Isus u nekoliko navrata dolazi u Jerusalim i posmatrao kako se ljudi odnose prema tom jagnjetu i kako sveštenici koji prinose tu žrtvu čine sve, ali samo kao jednu formu, samo kao jednu naviku koju su do sada toliko puta ponavljali. Isus je želeo da ovo bude nešto drugačije. On je znao da ono što je jagnje bilo u rukama ljudi, to će Isus biti u rukama onih koji će uskoro ga osuditi i koji će ga razapeti. Učenici su trebali da znaju suštinu. Jer Paska će sada biti posljednji put jedena od strane njih, a Isus će uspostaviti nove simbole koji će ukazivati na njegovo telo i na njegovu krv. I ako želite, otvorite zajedno sa mnom Evanđelje po Jovanu, čitamo iz 13. poglavlja. Evanđelje po Jovanu, 13. poglavlja, vi znate da celo to poglavlje govori i otkriva taj posljednji čin velike Isusove poniznosti kada dolazi da pere učenicima noge. I čitat ćemo samo jedan, a to je 12. tekst gde Isus kada završava taj obred kaže sljedeće. 13:12. Ako ga im izmi nozete, jazede svojata gorna obleka i pak sedna na trpezata i im reče, razbravte li što vi stvoriv? Kada čitate celo poglavlje, tada vidite da Isus u 7 navrata spominje reč znati. I sada kaže, da li vi znate, da li ste svesni šta sam ja uradio? Vi se sećate da jedan nije hteo da mu Isus opere noge. Ti meni da opereš noge. Bio je to Petar. A Isus kaže, što ja činim, ti sad ne znaš.
Posle ćeš saznati. Isus je želeo da oni shvate suštinu zašto se peru noge, zašto sada jedan beskvasni hleb, zašto čisti grožđeni sok koji treba da piju. Znanje je jako važno. I danas se ljudi trude da imaju što više znanja. Ali postoji jedna vrsta znanja koja prevazilazi sva druga, a to je poznavanje samoga Boga. Isus sam kaže, već u 17. poglavlju, da je život večni znati samoga Boga. Ali, da li se sve završava ovim obredom? Oprali su noge, uzeli su nove simbole i odlaze svojoj kući. Ako se sve završava tu, onda je obred bio samo forma. Ali Isus je želeo da se nastavi život. Oprani su gresi. Dobije čovjek oproštenje, ali sada da ne čini isto, da ne greši, nego da njegov život doživi pravu istinsku promjenu. Da, mi ćemo kazati, ali mi ne možemo. Mi smo dali obećanje Bogu, mi smo svoj zavet sklopili sa njim pre 10, 20, 30, 50 godina. Meni je bilo tačno 50 godina. Imao sam 15 godina kada sam učinio zavet sa Bogom 27. avgusta 75. godine. A zašto uvek svaka 3 meseca činimo novi zavet? Obnavljamo zavet. Zato što pogrešimo. Učenici u tom trenutku nisu znali zašto Isus to čini. Jer to nije bilo samo pranje jedne nečistoće od prašine i peska koji su se nakupili na njihovim nogama. Isus govori o čišćenju greha. I zapazite, najveću propoved Isus je izgovorio, a nije izgovorio nijednu reč. To je bila propoved na delu, propoved poniznosti, propoved sa posudom. Da li su bili lavori takve kakve ćemo mi imati ili nekakav drugo, nije važno. Jedan ubrus koji je Isus uzeo i obrisao učenicima noge. A onda dolazi do Jude. Šta mislite, da li je Isus znao šta je Juda uradio? Zar im nije rekao, ruka izdajnika mojega tu je na stolu? I znate da oni pitaju da nisam ja. Kada je Isus prao učenicima noge, da li je znao šta je Juda uradio? Ne samo da je znao, nego je znao da čak onih 30 srebrnika se nalaze u njegovom džepu. Sve je bilo dogovoreno. Juda je došao tu samo zato da čuje gde će Isus posle ovoga obreda otići, da bi znao gde da dovede vojnike. A ipak mu je oprao noge. Da li Isus čita naše srce? Da li smo mi priznali svaki svoj greh Gospodu? Šta je Isus tada u tom trenutku trebao da opere kod učenika? O čemu su se često raspravljali, pa onda zaostajali iza njega kao da Isus to ne čuje? O čemu? Ko je? Ko je prvi? Ko je bolji? Ko je veći? Sada je to trebalo da bude pobeđeno. Otuđivanje, oholost, biti broj 1. Čak i njih samo 12, ali ko je veći? Šta mora da opere u nama? To ne mora da bude to što je bilo kod učenika, ali svako od nas treba da pobedi ono što nas razdvaja
od Boga. A samo jedna stvar nas može odvojiti od njega, a to je grijeh. Da li je to oholost, da li ponos, da li zavist, da li ljubomora, šta god da je. Zapazite, neko je rekao, pre zlatne krune ide trnje venac. Isus je prvo morao da nosi trnje venac, da bi opet kada se vrati natrag na nebo, ponovo dobio onu zlatnu krunu koja mu pripada. Imam li ja šta da operem? Evo, čitam tekst iz Čežnje vekova, 627. stranica. Sem Jude, svako je bio spreman da najviše mesto ustupi drugome. Kažite mi, kada je neka propoved uspešna? Kada ono o čemu se govori, kada se sprovede. Da li je propoved bez reči, pranje nogu, imao svoj uspeh? Šta kaže tekst? Svako, sem Jude, je bio spreman. Ranije su se raspravljali i želeli da budu veći od nekog drugoga. A sada bili su spremni da ustupe veće mesto nekome drugome. A na to ih je pokrenula Isusova poniznost. Učenici iz gornje sobe odlaze sa saznanjem, novim saznanjem o poniznosti i podizanju drugog iznad sebe. Šta je Isus učinio i za nas? Nije to bilo samo za učenike. Jer sam Hristos kaže, evo kao što ja vama učinih, tako ste i vi dužni prati noge jedan drugome. Primer poniznosti. Da li ću ja dozvoliti da to Gospod učini u meni? Znate, nekada je lako kazati, Gospode, ajde očisti onaj greh kod mog brata, kod moje sestre. Jer jako lako uočavamo pogreške drugih i mane koje neko drugi ima. A kakve su moje? A znam da ih imam. Svesni smo toga. Možda će neko kazati, ali toliko puta sam pokušao i nisam uspeo u tome. Učinimo to još jednom. Završava još jedna kalendarska godina. Sve što je iza nas, Gospod hoće da očisti. Neka naša odluka bude, ali sa onim rečima koje je izgovorio apostol Pavle. Sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. Amin.